Tako zelena je. Boja šume je zdrava za naše oči. Bravo. Šuma usporava jake vetrove. Tako je. Bićemo zdravi ako često šetamo kroz šumu. Tako I je. Šume imaju svoj dan, dan šuma je 21. marta. Bravo. Drveće nam daje dve važne stvari. Čist vazduh i papir za knjige. Šuma nas štiti od prašnja. Bravo. Bravo.